Pozdrav svima. Danas ćemo snimati jedne buhtle. Za to će nam biti potrebno oko 750 g brašna, 2 cela jajeta, 1,5 deci ulja. Biće nam potrebna kašičica soli, 2 kašičice šećera, 1/4 kvasca, 3 deci mlakovog mleka. Na brzinu ćemo otopiti još 50 g margarina. Od sastojaka ćemo umesiti testo za naše buhtle. Pošto smo testo umesili, ostavit ćemo ga da odstoji nekih pola sata do 45 minuta kako bi kvasac odradio svoj posao. Naravno, pokrićemo testo uskislo. Stavimo ga na dasku, nećemo ga premešavati, samo ćemo testo razvući. Malo ćemo pobrašnoviti da nam se ne lepi. Kao što vidite, otprilike na ovu neku debljinu. Nema potrebe za više. Ovim špartačom za picu ili ćete običnim nožem, i sećemo testo na kvadratiće. Sljedeće što radimo je da ćemo na svaki taj kvadratić staviti pekmeza. Sad ne treba ni preterivati. Ovako ćemo ga s ove četiri strane pokušati zatvoriti, a sad ovo je pekmez od pajkije. Malo ređi. I ovako, na opačke ćemo ih ređati u okruglu tepsiju. Znači, samo ga ovako okrenite i slažete jedno do drugog, dok ne popunite tepsiju. Sada još jedna bitna stvar, kako ih ređete, između svake namažite malo uljem i treba ih ovako sabijati. Nakon što smo ih napravili, naše buhtle izgledaju ovako. Između svake smo namazali uljem i odgore, tako da nećemo posebno jaja mutiti, mada možete i jaja popremazati još. Ugrijali smo rernu na 200 stepeni i idemo sada pečemo nekih 20 do 25 minuta. Su nam buhtle pečene, one izgledaju ovako. Vidite kako su meke. Sad možda neko pravi da one od većih komada testa pa da budu veće, ali ovo je sasvim dovoljno. Vidite kako je to lijepo punjeno, kako je mekano i fino. Evo, kad se otkine, to onda tako fino izgleda. Koliko vam se svidio ovaj video, zapratite Aninu kuhinjicu. Za više videa, puno pozdrava!